Čovjeku iz tog stava. Popu si mi kurac, da je stava koji je po pesu. Ja vam jasno, i vama i njemu. Kao što si pušao ti mene. Daj vasu. Popušit ćeš ti i mene i njemu i što si pušila nogima. Sluša evo, Hojera, evo. Ako je Zorica Dukić Mudo, neka da bivša i dečka, a njenog bivšeg, neka broj telefona da i neka se uključi. Nije bivši i dečko, neka se uključi, nije bivši i dečko i da vidimo o čemu se radi, kada su to odbrani i prijatelji. Da li ovo žena koja nije krije? Ti pričaš, bečko! Samo mi recite ovo, gledaoci. Ja sam smiren. Stani moj, da li se ovako ponašaju ljudi koji nisu krivi? Da li se ovako kod ile, rekli su mi da sam ovo, da sam ono, Marko Šedi Miran. Marko šedi miran za stolom. To mi je ona rekla, izmišlja za mene. A Marko, evo kaže njoj, ako ona Mudo, neka nazove bivšeg dečka, a neka pita za ove monke. Ja ću da pričam o tebi. Ja! Imam da pričam! E, neće! Ti si moja djevojka, bre! Nemoj da me vataš za glavu. Nima da te vataš za glavu. Nemoj da me vataš za glavu. Nima da te vataš za glavu. To ti! Voda me majka. Zna da te gleda majka! Zato čuti! Pusti, ne psuj! Ne vrađaj! Ne vrađaj nikom! Tišina! Tišina, pusti! Skloni se od mene! Pusti, ne puni, ne vrađaj! Skloni se od mene! Evo ti reality, jebo te odate! Eto tebi reality, se ti napadaš s nekim ceo dan, bre, i celo veče, bre! Ajde aplauz, bre! Klošari, bre, jedni svi redom! Ajde aplauz, produkciju, jebem ti produkciju i...